Jeste ovo bila važna sednica i usvojili smo sve odluke, planove, izveštaje koje smo planirali, a tako sve što je bilo na dnevnom redu. Efikasna jedna sednica, dobra atmosfera, čak i nije bilo diskusije, neverovatno, od strane opozicije o završnom računu, o rebalansu budžeta, a prosto izvestilac načelnik odeljenja za privredu i finansije Ivana Malinović je to dosta dobro objasnila, a i u materijalu je puno opširnije dato, tako da to samo može da govori, jel tako, da je sve urađeno onako kako treba, s obzirom i na izveštaj revizora, tako da završili smo sa ovom pričom. Rebalans je nešto što je bilo potrebno u ovom trenutku, da bi sve ono što je započeto moglo da se nastavi, da se radi preko leta, znači da se ne stoji, jer puno toga se radi u gradu Pirotu. Ono što mi se dopalo kod izveštaja o radu javnih preduzeća, to je da su direktori ne samo pričali o tome što se radilo prošle godine, nego se tu puno pričalo i o onome što se radi trenutno i što se preko projekata planira da radi u buduće. I to stvarno govori o tome da oni dobro rade, da možemo da budemo ponosni na njihov rad, jer sem svoje osnovne delatnosti planiraju i budućnost. Šta će biti za narednih 5-10 godina, a sve to što oni rade, a to je, verujte, veliki posao, ja nisam bila svesna koliko tu treba dokumenata, papira, koliko trčanja, angažovanja, pisanja projekata, protokola, koliko treba da bi se ušlo u priču, ali naravno, pre svega treba stvarati uslove i negde je pre svega Ministarstvo životne sredine prepoznalo Pirot kao grad gde se dobro radi, gde se ulaže u budućnost i jako mi je drago zbog toga i drago mi je što su i naši građani koji su pratili ovu sednicu upravo ovo mogli da čuju. Naravno da je bilo reči i o tekućim problemima, pa problema uvek ima i uvek može bolje da se radi, više da se rade, ali stvarno grad Pirot posvećeno radi na tome i ja čestitam javnim preduzećima na njihovim dosadašnjim uspesima i nadam se i uspesima u budućnost. Usvojili smo i lokalni akcijni plan javnog zdravlja, to sam prosto osetila potrebu da se uključim, zato što nisam očekivala od jednog lekara da meša zdravlje pojedinca i javno zdravlje. To je nedopustivo. To građani mogu i obično to bude, kad kažete zdravlje, onda mislite koliko sam ja zdrav, moje zdravlje, međutim ovdje govorimo o javnom zdravlju. To je ona i opet sam bila prosto prinuđena da ponovim definiciju javnog zdravlja, da je to sve ono što lokalna samouprava čini, da uslovi života budu bolji, da bismo svi mi kao narod bili zdraviji. I naravno da je tu jedan od segmenata organizacije i funkcionisanja sistema zdravstvenog sistema, tu mislimo znači na dom zdravlja, na zavod za javno zdravlje, na opštu bolnicu Pirot, ali uloga lokalne samouprave jeste da pomogne. Kao što smo pomagali, kao što ćemo i nadalje pomagati, bilo u logističkoj, bilo u tehničkoj podršci, u specijalizacijama, jel tako, znamo da grad finansira volonterske specijalizacije, znači na taj način se grad Pirot, da tako kažem, meša u rad zdravstvenih institucija, inače zna se njihov osnivač Republika, iako se javljaju problemi, to je njihova ingerencija. Tako da drago mi je što i direktor Doma zdravlja, dr. Radovan Ilić, izašao za govornicom i pojasnio neke stvari. Na kraju krajeva to je život, pa zašto da se i to ne prokomentariše, ali mislim da je povod bio da je ovo sve bilo zlonamerno i da neko nije čitao očito plan javnog zdravlja, lokalni akcijni plan, a kažem šteta je jer smo se stvarno potrudili da uradimo ovaj dokument da bude realan, da bude izvodljiv i naravno da se trudimo u buduće da unapredimo uslove u kome će živeti naše stanovništvo i da nam deca, školovani ljudi ostaju ovde, da nam se rađaju deca, da svi oni koji budu živjeli ovde uživaju u blagodetima koje upravo mi sada, jel tako, planiramo da realizujemo, da tako kažem. Eto, to je suština.